Wow, ovo je najveći sladoled na svetu. I spremani da ga neko dobije. Okej. Okay. Čekajte, čekajte. Mogu li da kupim ovaj sladoled od vas za 50 dinara? O, ja znam da je on ukusan, ali nije na prodaju. On je za takmičenje. Moraš da budeš na plivačkom takmičenju. Ćao. Takmičenje u plivanju? Šta? O, definitivno. Čekaj, čula sam to. Takmičenje u plivanju. Idem da pobedim. Oh, yeah.